To je ono što sve nas tišti i ta čuvena tema muško-ženskih odnosa, gde ste i vi nama nekako i bliski, ujedno i strani, kao i mi vama, i pokušavamo, a ne možemo jedni bez drugih. Tako da nekako pokušavamo da pronađemo model funkcionisanja, pogotovo ovde mi igramo ljude naših godina koji već iza sebe imaju neku vrstu i oštećenja i loših iskustava i dobrih, ali pre svega loših, koji obično nama ne daju tu mogućnost da lako uplovimo, kao kada ste mladi pa uplovite u neku ljubav koja je vrlo, i ni ne razmišljate. Ovde ipak su uključeni svi senzori, svi motori, tako da opreznost je velika. I mi smo pokrenuli to pitanje koje i nas mučilo, da li prosto imamo hrabrosti posle takvih stvari da damo šansu i da možda vidimo ljubav koja nam se nudi. Nismo ostavili da će to biti zauvek srećno, ali bar smo dali šansu. Sigurno da smo se udaljili, sigurno smo uplašeni, ali moje iskustvo koje smo mi imali, kao što ste rekli, van naših granica, puno smo igrali. Mislim da se bližimo 70. izvođenju za 2 godine, to je zaista puno. Pa ono što je vrlo onako karakteristično, a to je da u Srbiji i nemamo mi još uvek taj osjećaj otuđenosti toliko, koliko, na primjer, nam pokazuje kada smo u inostranstvu, gde su naši ljudi uglavnom zaista usamljeni. Zaista ima taj neki gorak osmeh kada vi kažete, ne znam, imam komšije, ili evo viči ovde, ako te čuje neko, ako ti pomogne, mislim, to je zaista onako, bude vrlo gorko, jer oni su zaista osuđeni da budu sami. Ako pronađu nekog, to je velika stvar. U Srbiji je teško dokazati da, ne znam, ako se ovo dešava u Njujorku, mi to nismo ni želeli da preciziramo gde je, pošto je univerzalna priča, ali recimo, šta znači da neko ima 20 kvadrata stana, to kod nas je, pa dobro ima, ali tamo zaista je to luksuz jedne vrste. Tako da, mi smo to prosto želeli, kažem, da pokrenemo. E sad, ja nikada ne bi volim, ne volim da generalizujem neke priče, zaista mislim da ima hrabrih ljudi kod nas, ali eto, nije na odmet da im postoji nekako pokrene tu temu. Vrlo komplikovan jedan odnos svima nama poznat, ali vrlo prirodan, tako da mislim da bi nam bilo dosadno da nije tako, da nisu tako komplikovane stvari, ali ono što je činjenica je da i muškarci i žene žele da bude lepo, samo da bude lepo. E sad, što su nam pristupi i pogledi na to lepo, različiti, pa zapravo je najlepša ta različitost. Čini mi se da je to onako najlepša cele priče. Zaista, ja isto mislim da malo je potrebno te muške hrabrosti, bez obzira, kažem, što žena nekada odbija iz raznih razloga, strahova, treba biti uporan. Ne znam, meni Birut budi zaista lepe uspomene, jeste bila ta zaista mlada glumica, ali divno provedeno vreme ovde, i publika je večeras bila fantastična. Ne znam, to ćete mi vi reći, ali mislim da su divno reagovali i da smo uspeli da dopremo do njihovih srca i emocija.